Ovo je nekada bio kultni sedmi brzak. Ovde nije imalo mesta gde da se sedi u Nišavi puno. Sredina jula. Hidroelektrana danas ne radi. Nišava je sama. Šta se dogodilo s Piroćancima i Nišava? Da li je neki strah? Da li je voda hladna? Da li su pronašli neko drugo mesto i odvikli se od Nišave? Vidio sam desetak kupača i niko više. Ubiše nam Nišavu, oteraše nas sa Keje. Evo, tu su njih dvoje. Dalje. Nema. Pre neki dan sam pisao Zorani Mihajlović. Danas sam dobio odgovor. Ona kaže da problem rada hidroelektrane Pirot, odnosno režim rada i saradnja s Piroćancima ili gradom, treba bude uspostavljena između EPS-a, Elektroprivrede Srbije, i grada Pirot. EPS je poslao jedno pismo, jedan smešan odgovor, da ovo nije predviđeno za šetnju i kupanje. To je kanal gde treba da ide voda sa jezera. Svi su se smijali, ali bilo je bolno. Odbornici su minutom ćutanja. Odali poštu. Malo je Anđeli Mančić i Afganistancu Maskeru Malikzadu. I poslali neka pisma na koje je odgovor stigao samo od Miće Grčića, kome sam ja pre toga pisao, pa ispalo da je on taj odgovor poslao meni, čak i pokušao da bude grub. Evo ga, peti brzak. Tu ima malo ljudi koji se kupaju. 4-5. Kad sam prelazio, ali bio sam daleko. Šulejin brzak je bio skoro pun. I to je neka tradicija koja se čuva. Dakle, Piroćanci su pobegli od Nišave. Pobegli u strahu. Zorana Mihajlović dolazi ovde u naš kraj. Isto prilika da je pred gradonačelnikom pitamo o tome šta se može da uradi. I ko nije protiv toga da se proizvodi struja, daleko bilo, pogotovo sada kad je kriza. Ali bar da znamo program, raspored. Ili da znamo na sat vremena ranije kad ovi gore pritisnu dugme. Zašto postoje mediji? Neka stave na mostovima neki signali. Pa neka se signali pale na sat vremena pre nego da krenu, ili na pola sat. Svetlosni zvučni signal. Eto, to je to.